više, nijednom ozbiljnom artistu niko ne uzima više od 30%, tako da... Dobar deo mu ostane. Dobar deo ti ostane, bar, mislim, u našem svetu ovim nezavisnim artistima. Sad, neki artisti koji su potpisani pod neke demonske ugovore... I to sam teo da te pitam, jel postoji kod nas to neko da je potpisao sa neki pakt ugovore? Ima, naravno, nije na meni da imenujem, jer su to mnogo moćni ljudi i ozbiljni. Ne, jasno. Ali ima. I kako otprilike izgleda taj ugovor? Ima da ti neko uzme čak i 70%, a da ti ostane 30%. Tako moraš pazi šta potpisuješ. Sad sam ni potpisao vamo na početku. Da, pa dobro kod nas. Kad sam došao na hajp. Vidi, lagano ništa bubreg, šta? Da, pa vi ste bezazleni i nevini. I vidi, imaš 2 bubrega, jedan ćemo mi, šta fali. Da. Znači, to postoji i kod nas? Da, pa postoji sve, mislim, i sve će više da se razvija, da, postoji, pa ovo je sad već jedna, pa vidiš da šta znam, neki najuspešniji tu reperi vamo tamo, da su to počeli, mislim, reperi, nema nešto puno uspešnijih repera od mene i od neke moje generacije, u smislu da ja čujem nečiji tekst i smorim se i kažem ujebote šta je sad ovo, kako ja ovo da nadvisim, kako ja da ovome prismrdim, ovi su mnogo pametniji i bolji od mene, ne. To ne, ali bilo je ljudi koji su bili bolji biznismeni od mene jednostavno i imaju veći dar od mene da naprave novac i to su bolje iskoristili te neke, na primer, da ih sad isto nikog sad ne uzimam usta, ali vidiš da su neki uspeli da voze, ne znam, Lamborghinije i razumeš, pa da li su na leasing ili nisu više i nebitno, bitno da su stavili svoje dupe u Lamborghini, za ne? A šta mišlje, su oni srećni na kraju dana? Pa sad, zavisnosti koliko ih pritiskaju ti troškovi. Da. Koliko dođe mesečno račun, pa stigne za auto, stigne za kuću. Stigne sve to, prosipanje iz šupljeg u prazno jednostavno nekad. Jer šta znam, mislim, baš sam pričao i sa mnogim ljudima i sa bližim ljudima i sa tim nekim poslovnim partnerima, znaš, jednostavno stiče mi ja utisak da u ovoj eri danas, gde su klinci postali car spoteri, da bi moje reči i ovo sve što ja pričam i moja muzika bi se mnogo više slušala i otišla negde dalje kad bi ja sad vozio Ferrari, razumeš? Da. Naprimjer, jer obraćaju pažnju više, takvo je vreme jednostavno i to je to. Jedino što imam je da radim na tome da i ja napravim to, jer moraš na taj način da skreneš pažnju na sebe, jednostavno, takvo je vreme, takav je duh vremena, to je malo sad, znaš, možda je malo i tužno, jeste tužno svakako, i u konfrontaciji to sa čovekom kao bićem, ipak nama, ljudima su neke, ali tako i kako je jednostavno, prihvati ili batali. A sad se vidio, na primjer, imaš ljudi na YouTube-u, na Instagramu, na TikToku, svuda prikazuju pare, te neki glamur, dobra kola, skupo, bunt novca stoji, a sve više ih prate. Znaš, nekako, kao da time privučeš ljude. Problem je tu što taj Instagram život zapravo od svih tih ljudi ima 2-3%. Znaš, mnogi se trude da na Instagramu prikažu neki high life i da su nešto bogati, previše, iz nekih marketinških razloga, misleći da će tako još više da se povežu, da će od sebi, žele sebe da prikažu u što boljem svetlu, ne bi li kako bih rekao, imali neke benefite ili bi bili prihvaćeni. I dosta, to vidiš, ima dosta i tih, šta znam, pa i mi smo Srbi takvi, i ošte, naš, svi žele da imaju dobar sat, dobra kola, vamo tamo, znaš, želimo da ostavimo prvu impresiju, a možda nismo baš dobro ni situirani, i preči je nekih, imamo prečih milion malih stvari koje bi trebalo da rešavamo, ali svako će kupi Rolexa, da bi da se pokaže, razumeš, i sve to super, ali jako je to opasno za one baš siromašne delove stanovništva koji samo to gledaju i misle da je to realnost. I sad ti ovako gledaš taj Instagram, ako gledaš možeš samo da poludiš, ti nikad ne možeš da prefleksuješ ljude na Instagramu, razumeš, i nikad ne možeš da imaš ne znam, te menšine, te viletine, te automobile, može, ali to je samo 2% stanovništva i 2% onih najbogatijih, a ti da bi to postao moraš imaš neka ekstra znanja i super veštine koje te razlikuju od svih tih drugih i zašto to imaš, razumeš, ali zamisli kad
ne znam, youtuberi, dođe dete tati kući i kaže, znaš, tata, zašto ti ne voziš G klasu. G klasu, razumeš, kako ti sad objasniš sinu da nisi ti nesposoban, nego ono, a ni oni, znam i te youtubere koji su često rentali, mazali narodu, oni uvek, nije da nemaju, ali uvek ćemo i mi reperi i youtuberi 10 puta da nabuđimo priču više nego što je realno. Da. Ali viš, na primjer, svi sad danas... I to je malo loše, znaš, tamo sad neka deca neće imati paketiće za Novu godinu i jelku, neće imati, bit će tužni i gladni, razumeš, a neko će tamo da fleksuje s nekim, razumeš, i... Mene, ja, znaš, ne gotivim tu društvenu nepravdu, to i Tupak priča o tome, kao, nije mu jasno, kao, znaš, ono, da neko ima 7 kuća, a neko da mora da spava večeras na betonu, razumeš, napolju. Mislim, to je to, jebi ga, šta sad... Jeste, a znaš kako, sad, na primjer, svi... Gledam negde u svemu tome da nađem neku sredinu, naš, ali pazi, svi hoće da budu influenceri, da snimaju za TikTok, da snimaju za YouTube, da uzmu tu neku brzu lovu, niko neće da bude doktor, da se školuje. Niko neće bude advokat, svi hoće na internet, jer vide da je neko već sve u dobrog BMW, dobar Mercedes i hoće to. Pa to jeste, danas sva ta neka tradicionalna zanimanja izumiru. Mislim, jako je teško nove klinci nagovoriti idu na fakultet visoke škole, ali ja sam bio isto obmanut jedan period, zadnjih par godina, tim nekim pogledom na svet, kao, znaš, šta će mi škola, samo hasl, samo pare, biznis, razumeš, mnogo je potrebna i škola i školovanje i nije to samo obrazovanje, tu se uče i maniri, odnos sa vršnjacima, sa ljudima, tako da, ono, te visoke škole su zlata vredne, razumeš, i ti kad pogledaš opet na tim društvenim vrhovima, opet su to, znaš, nisu to, iako ima i debila nekih, ali ono, u svetskim razmjerama ne može, znaš, ono, pogledaj Bill Gates, nije to neki... A on nosi sad, ono je od $50. Na primjer, eto, to je faca, razumeš, ali nije on glup, znaš, Bill Gates, Steve Jobs, Warren Buffett, mislim, iako će me sad možda neki ljudi ispljuvati gde sam baš njih našao, Elon Musk, kad pogledaš te ljude, ono, jednostavno... Jednostavni su. Pa jednostavni su i ono, u službi čovečanstva su, znaš. Ja uvijek sad, otišli smo mi daleko, braz. Ali ne, doćemo do toga, znaš šta me zanima? Ali, znaš, tako nekako, uvijek sam razmišljao šta bi se